U današnjoj epizodi govorit ću vam o tome šta sve možete da posejete ili posadite u avgustu i pri tome ću obuhvatiti sve 3 klimatske zone. Kad kažem sve 3 klimatske zone, podrazumevam na kontinent, planine i primorje. Primorci sada započinju svoju novu sezonu. Takođe, za sve vas koji još uvek nemate svoju baštu, ovo je idealna epizoda jer može da bude vaš početak. Pa recimo, ako želite da postavite baštu i pronađete se u nekoj od ovih klimatskih zona, sve ovo što ću reći u današnjoj epizodi možete i da posejete i vrlo brzo da imate odlične rezultate. Iako sam sa svojom baštom na 520 nadmorske visine, ja pripadam kontinentu, tako da ću prvo pričati o kontinentu, šta kontinent može sve da poseje sada sredinom avgusta. Zapravo, kada ova epizoda dođe do vas, mi ćemo već da pričamo o nekoj sredini avgusta i upravo ću sada, u skladu sa dugoročnom prognozom, da korigujem neke termine. Tako da, ovi termini koji ću izneti danas se ne slažu u potpunosti sa terminima koje smo postavili u kalendarima, zato što je rok za setvu produžen. To bi trebalo da bude dobra vest za sve vas koji kasnite sa setvom i sadnjom. Takođe vas podsjećam da pogledate prethodnu epizodu koja se odnosi na setvu i sadnju na toplotnom talasu, jer je jako važno da znate da do kraja avgusta nad regionom se nalazi toplotni talas, a mi imamo opet neke rokove za setvu i sadnju, pa da pogledate na koji način i pored visokih temperatura možete da presadite svoje rasadnike ili da obavite direktnu setvu. Kada govorimo o samom kontinentu, ova se epizoda može zvati 18 kultura koje možete da posejete usred avgusta. Zapravo, znate, vi možete sada da postavite kompletnu jesenju i zimsku zonu, naročito ako imate rasadnike. Zapravo, prva kultura o kojoj ću pričati jeste visoka boranija. Visoka boranija ima malo drugačiji rok u samim kalendarima, ali rok za setvu je produžen na 15.8. na osnovu dugoročne prognoze. Radite direktnu setvu. Što se sorti tiče, birajte gazelu ili jerusalimsku putericu koje imaju najkraću dužinu vegetacije koja iznosi otprilike 75 dana. Dalje radimo setvu niske boranije. Za kontinent važi da možete da posejete sve sorte koje želite jer one će svakako stići za berbu. Rok za setvu je 15.8. i ta boranija će stići za berbu. Ove boranije koje su inače preporučene po programu kao što su žuta, zelena olovka i čudo Pijemonta imaju tu negde oko 60 dana dužinu vegetacije. Evo ovde je čudo Pijemonta koja je dala svoj pun rod. Pitanju je junska setva, ali generalno svi smo imali veliki problem sa boranjem ove sezone zato što je u pitanju sušna sezona, jer sezone paradajza nisu i sezone mahunarki, odnosno konkretno boranija, pa možete sada da nadoknadite sve potrebe za boranijom. Kad smo već kod mahunarki, još uvek se seje grašak, samo što sada ne savjetujem čudo Kelvedona, već čudo Amerike ili mali provansalac ili rondo. Na primjer, to su sorte kraće vegetacije, za razliku od čuda Kelvedona. Evo, pogledajte, grašak počinje da cveta, u pitanju je julska setva graška, znači vrlo je brzo dospeo do cveta i sada rok za setvu graška je pomeren za 28. Cvekla i blitva se i dalje presađuju iz majskog rasadnika, ali radimo i direktnu setvu jer julski rasadnik koji takođe sadrži cveklu i blitvu se još uvek seje. Rok za presadnju je 1. oktobar, ali rok za setvu julskog rasadnika je produžen na čitav avgust. Početkom jula posejala sam sve sorte tikvica i sada imam 16 novih gnezda koje su već nikle. To možete da vidite jer se nalazimo iznad jednog perma modela, ali za sve vas koji još uvek niste posejali tikvice, rok za setvu je 15.8. Ali ono što imamo kao ograničenje jeste da se samo te tikvice kratke vegetacije mogu posejati, kao što je recimo tikvica sorte bolonjeze, jer ona ima dužinu vegetacije 35 dana. Takođe, sve okrugle forme tikvica, njih ima u različitim nazivima, su takođe kratke vegetacije, pa ako nađete jednu ili drugu, obe možete da posejete, one će svakako stići za berbu do prvog mraza. Trenutno se nalazimo u jednom posebnom delu bašte, novi blok, zato što je ovde postavljena jesenja zona.
Ovde su tikvice sa celerom, kupusarice, blitva, celer, postavlja se zimska zona. Dakle, ovo mi je prva ruka postavke zimske zone, ali ovde se ne nalazimo zbog toga, već zbog roka za sadnju krompira. Na ovoj poziciji je posađen krompir i na poziciji ispred je posađen krompir. Rok za sadnju krompira nije ograničen, znači krompir možete neograničeno da sadite sve do septembra, jer u septembru nam je poslednji turnus sadnje krompira za berbu ove sezone. Tek kasnije, tamo u novembru, imamo ozimnu sadnju krompira za berbu u proleće. Dakle, krompir neograničeno na travi i u permamodelima do septembra. Još uvek možete da radite presadnju kupusarica, u pitanju je majski rasadnik, polako počinjemo presadnju i julskog rasadnika, dobro, za to ima vremena, ali vam napominjem da možete i julski rasadnik da presađujete i presadnja kupusarica se odvija do 15.9. U avgustu radimo presadnju salate, imate neograničenu presadnju salate do sredine septembra, ali također radimo i direktnu setvu u okviru jesenjeg brzog uzgoja. Peršun sejete do kraja avgusta, a mrkvu sejete do sredine septembra, dakle u avgustu se seje mrkva. Kada je u pitanju praziluk, još uvek se radi setva julskog rasadnika, tu imamo i praziluk, a također presadnja iz majskog rasadnika u okviru jesenje i zimske zone. Rok za presadnju je 15.9. Dakle u avgustu presađujemo praziluk. Produžen je rok i za direktnu setvu krastavaca, tako da krastavce možete da sejete do 15.8. Savetujem da to ipak bude sorta kraće vegetacije kao što su kornišoni. A cijeli mesec sejemo i jesenji brzi uzgoj. Sejemo jesenji brzi uzgoj i čitav septembar, ali ja govorim o tome što u avgustu možete da posejete. U pitanju je direktna setva salate, rotkvica, zatim matovilac, rukula i spanać. Kod mene je spanać već uveliko nikao. U pitanju je prva setva od 15. jula. I samo ću da vas podsjetim da još uvek sejemo julski rasadnik. Dakle, ako nam se sada priključujete i sada želite da postavite svoju baštu, možete da postavite jedan ogroman rasadnik koji u sebi ima blitvu, sveklu, salate, rotku repu, kineski kupus, raštan, lisnati kelj, kelerabe, salate. Dakle, jedan širok asortiman kultura koje možete da presadite u svoju baštu do kraja septembra. Kada uzmemo u obzir dugoročnu prognozu, kada su u pitanju planine, njih ću sada podeliti na dve kategorije. Planine koje su niže od 600 nadmorske visine i planine koje su iznad 600 nadmorske visine. Zapravo sve planine koje su ispod 600 nadmorske visine mogu da prate kontinent. Tu se ja negde i nalazim na 520 nadmorske visine. Sve planine koje su iznad 600 nadmorske visine treba da prate ovaj plan. Niska boranija, ali isključivo žuta olovka koja ima najkraću vegetaciju i to do 20.8. produžen je rok za setvu. U samom kalendaru su urađene neke izmene u skladu sa dugoročnom prognozom, pa ću vam sada te izmene i pročitati. Kupusarice možete da presađujete do 20.8., a cveklu da presađujete do 15.8. Naravno, podrazumeva se da cvekla dospe za berbu tokom ove sezone, a ne da uđe u zimsku zonu i da kupusarice uđe u zimsku zonu potpuno zrele da izdrže ekstreme. Ove kupusarice koje sejemo mogu da izdrže do -20 ili neke čak i -25. Dakle, blitvu neograničeno sejete i presađujete. Još uvek možete da sadite krompir. Za krompir nemamo zasad ograničenja, jednako je kao i za kontinent, zato što onaj krompir koji svi mi sada posadimo u avgustu, on će dospeti do oktobra za berbu. Sejete mrkvu u avgustu, zapravo vama je rok za setvu do 20.8. Jednako se odnosi i na peršun i još uvek možete da obavite setvu kompletnog jesenjeg brzog uzgoja. Što se tiče ostalih kultura, za to ste zakasnili. Dakle, čitav jesenji brzi uzgoj se još uvek seje i sadi. Za grašak ste zakasnili. Setva julskog rasadnika se dalje odvija, ali je u ograničenom obimu. Možete rotkve, endiviju, salate, repu, kineski kupus i pak čoj. A sada na red došlo Primorje. Čestitam Primorci, počinjete novu sezonu jer po našem programu sezona na Primorju počinje od 1. septembra ili tačnije
od rasadnika sa kojim se započinje od 10.8. 10.8. je početak setve rasadnika, tako da imate vremena nekih 15 dana da ga postavite. Zašto je bitno da na vreme posejete rasadnik? Zato što morate sa tim kulturama na vreme da uđete u svoje bašte, dakle moraju se na vreme presaditi kako biste imali efikasnu berbu. Zapravo, znam da su visoke temperature i ja moram da vam kažem da je taj toplotni talas sada svuda isti, i za vas na primorju i za mene koje je na 520 nadmorske visine, zato što imamo visoke temperature iznad 35 stepeni. Zato je važno da pogledate prethodnu epizodu, posebno je za vas važno jer tu objašnjavam kako ćete obaviti i setvu rasadnika. Ako se malo potrudite i pokažete veliko poverenje u biljke, vidjet ćete da je uspeh neminovan. Zapravo, primorci počinju sa rasadnikom. Rasadnik je spoj majskog i julskog rasadnika. Vi sada imate obimnu setvu, jer su po našem programu primorci bili na odmoru od maja. Od maja oni nemaju svoje kalendare. Maj, jun i juli kalendari za primorje ne postoje zato što oni su u fazi održavanja svoje bašte. Jako je važno da plešete uz samu klimu, jer kada su ekstremno visoke temperature, biljke puno pate. Zato u našem programu mi dovodimo biljke do plodonošenja do tih ekstremno visokih temperatura kako bismo imali i visoke prinose na primorju. Dakle, sada počinjete sa setvom velikog broja kultura. Postoje ljudi koji su kupili naš edukativni paket i imaju kalendare. Postoje ljudi koji su na platformi i imaju kalendare. Ali za sve vas koji nemate kalendare, ja ću pročitati o kojim se kulturama radi. Dakle, mi imamo širok asortiman kultura. U pitanju su recimo sve kupusarice, jer sada se pripremamo za zimsku zonu. Rotkva repa, pakčoj, kineski kupus, sve kineske, odnosno azijske salate ili kupusarice, blitva, salata radič, praziluk, endivija. Zatim imamo krastavce, tikvice, krompir se stavlja na naklijavanje, bosiljak, celeri, i vi na taj način kada postavite ove rasadnike jeste spremni za novu sezonu. Ovu epizodu zovem kratak vodič kroz avgust i nadam se da će puno da vam pomogne da se organizujete i postavite svoje bašte i sada. Znam da smo imali tešku sezonu, to se zapravo puno i ne vidi po mojoj bašti zato što je moja bašta prilično samoodrživa, jako je dugo u sistemu permamodela, tako da su biljke bujne bez obzira na tešku sezonu, ali ja se osjećam sa svim baštovanima koji nisu imali dovoljno vode, koji su imali zaista tešku sezonu i nisu mogli da iznesu plodove, ali sada je vreme za novi početak. O svemu ovome ću pisati u novom nedeljniku, ali ja sam već najavila da će jedan nedeljnik biti posvećen primorcima, tako da ću se ovim rasadnikom i baštom na primorju, novim početkom za primorce, pozabaviti u novom nedeljniku. Novi nedeljnik će izaći naredni ponedeljak. I kao što znate, nedeljnik je potpuno besplatan, a za sve vas koji se još uvek niste prijavili, to možete da uradite putem linka koji će biti postavljen u komentarima ispod ove epizode.